Evo, poštovani prijatelji, prvo da vam se zahvalim za veliki broj pregleda na prethodnom videu i razlog za to je svakako zato što je tema vrlo depresivna. Ono što sam ja primetio u zadnje vreme i što čak što više ja gledam i mnogi moji prijatelji su rekli da kad vide tako neki onako naslov koji je maltene iz Kurira ili tako nekih drugih novina žute štampe, odmah se nekako zalepi i pogledaju. Ja nisam imao tu nameru da napravim tako nešto, međutim, kad pogledam moj kanal i sve te silne zapise kojih ima izuzetno puno, mislim, preko 1000 video zapisa o različitim temama, naročito onim pozitivnim, lepim, instruktivnim, malo to ko gleda, ali kada je situacija gde se pretpostavlja nekakav porast, kraj sveta, nekako razračunavanje, kao što to ima na Balkan Info i još nekim drugim kanalima, to je onda dosta dobro gledano. Ljudi se nekako hvataju za taj loš deo. Evo, ovo je sad ponovo put malo prema Floridi, a ovo je veliki putnički avion koji ima 200 putnika i mora da stane zbog ovog jednog malog privatnog aviona gde je bilo možda jedno 4-5 putnika, ali eto što kaže ovaj kapetan, kao mi smo dobre komšije i pustit ćemo ga da ode. Pustit će da ga ode, tako da, eto, mislim, to je jedan mali detalj, ali nije toliko ni bitan za život. Situacija u Americi je onaka kakva jeste, situacija u celom svetu je onaka kakva jeste. I sad, neko to gleda belo, neko to gleda crno, neko to gleda pozitivno, neko to gleda sa neke druge strane. Dolazi definitivno neka mala ekonomska kriza. Ratovi se razbuktavaju, da li će biti veliki rat u Rusiji na koji se neko stvarno sprema već duže vremena, da li će se to desiti ili neće, nadajmo se da neće, molimo Boga da neće. Nedavno sam dobio jednu karikaturu koja sve objašnjava da čovek sedi i kuva se kao žaba u jednom kazanu, ispod toga gori vatra i kaže samo da ne bude rata. Samo da ne bude rata, pa nema veze, neka je teško, neka je ovako loše i tako dalje. Ja ne mogu da se požalim da je meni teško i da mi je život, kako kažu neki, da sam loser, da sam eto depresivan, da stalno pričam o ružnim temama. Mislim, pričao bi ja lepim temama, ali nažalost to, kao što rekoh, neće niko da gleda. Evo, ovo je moj Long Beach iz kojeg sam poleteo u 6 sati i 50 minuta ujutru rano, pa idemo za Floridu. Taj put je bio onako baš dugačak, mislim, jer taj mali aerodrom Sarasota gde ja idem je mali i oni imaju malo češće i bolje veze u zimskom periodu kada je ovde sezona. Znači, u Floridi je zimi sezona, a već kad krene ovako toplo, april, maj, jun, jul, avgust, septembar, oktobar, pa možda čak i početkom novembra, mali broj ljudi putuje prema tom delu. Mi smo išli prošli put u septembru, pa sam ja onda išao nešto u februaru. U februaru bila najbolja veza. Stigao sam stvarno relativno, kažemo za 7 sati, a ovo danas je, krenuli smo u 6:50, avion, i stigli u 7:20 uveče u Sarasotu. E sad, kad se tu malo smanje 3 sata vremenska razlika, znači to je oko 4:20 da sam stigao, pa ima dosta, oko 8-9 sati sam izgubio, ali dobro, šta je tu, je kad se ide na neki odmor kraći, nije strašno. Bilo bi strašno da se ide na odmor od nedelju dana, kao što neki ljudi idu, i kao što su mi neki prijatelji rekli, kao eto, ove godine će u Srbiju moći da odu samo na 2 nedelje zbog posla. Pa ja u Srbiji, meni treba nedelju dana samo da se prigne na vreme za spavanje, a kamoli da i da se odmoriš od puta koji traje, pa kad pogledaš, mislim, ono, u najboljem slučaju 16-17 sati, a sa nekim čekanjima, presedenjima, i ono kad kreneš od kuće do kuće, to bukvalno bude 24 sata. U Kaliforniji vreme je bilo super, krenuli smo onako lepo, ali kad smo išli prema Chicago, čak i ovaj pilot rekao da možemo da očekujemo malo turbulencije i da će biti razgod. Evo kako izgleda to sletanje prema Chicago, koje je stvarno bilo onako vrlo interesantno. Ja volim da sedim pored prozora, da gledam i da snimam.
I u jednom momentu avion je kao počeo da se sprema, da silazi, pustili su one flapsove, da širio ta krila, da poveća taj obim krila zbog manjene brzine. I ja sam mislio, sad će on da krene dole, međutim, odjedan put je povukao, vratio flapsove nazad, evo, to su flapsovi koji su izvučeni, znači, povećena je ta površina krila. I onda je on to odjedan put rešio da vrati nazad, dao gas i poleteo, napravio još jedan krug. Verovatno se nešto desilo ili je neko bio na pisti da treba da poleti, pa ovaj nije mogao sleti i tako, ali sve o svemu, mislim, krenuli smo ponovo, sletili dosta dobro i evo, pokazat ćemo kako izgleda taj aerodrom u Chicagu. Znači, ja sam iz Los Angelesa morao da idem do Chicaga, pa od Chicaga da se spuštam do Kalifornije, mislim, to je kao da ideš preko dve katete, umjesto da ideš po hipotenuzi koja je kraća, ali šta je tu je. Evo kako izgleda Chicago, Midway aerodrom, tu ima jedan veliki terminal za Southwest kompaniju koju ja obožavam da letim, jer nemere prtljak, možda se čekira dva puna kofera, jako su uslužni. Ranijih godina sam išao veoma često sa Spiritom za Fort Lauderdale i to je kao relativno jeftina kompanija i to smo išli od LAX-a do tamo, direktan let. Ima jako puno tih noćnih letova da krenu ponoć, bukvalno i stigne tamo oko 5:30 ujutru, što je najbolja moguća varijanta, jer čovjek ne gubi ni jedan dan. Ali ovo, taj Sarasota nema. I ne, možda ima, mislim, direktan let iz Los Angelesa da Sarasota ne postoji. Tako da mora uvijek da se ide neko presedanje, evo i kad se budemo vraćali, morat ćemo da idemo preko Teksasa, mislim da je Dallasa ili tako nečega, ne nekog drugog aerodroma, ali šta je tu je, mislim, za 20 dana koliko ću ja ovdje ostati, se isplati doći i odmarati se. Evo, pogledajte kako izgleda taj aerodrom Midway. Vrlo interesantno je, aerodrom je u slovu P i ja sam skrenuo, mi smo sletali na terminal B koji je zadnji i trebali smo da se vratimo sa terminala A koji je isto zadnji. Znači, bukvalno smo morali da obiđemo ceo taj aerodrom, što nije bilo ništa strašno, bilo onako da kažemo malo relaksirajuće, jer pre toga smo bili skoro 4 sata u avionu. A što se tiče daljih nekih dešavanja, ja pratim ovdje, mislim, mnoge stvari koje se događaju u Americi. Znači, definitivno ta inflacija i dalje traje. Nekretnine sve prodaju i ne prodaju ovdje na Floridi. Neke cene malo padaju, a neke i stoje. Evo, sad sam danas išao, već smo stigli ovdje jedan dan, ja sam se prošetao malo do te banje, gde smo otišli da se kupamo, jer tu je temperatura vode 27 stepeni, a u okeanu je 23, pa onda probat ćemo ovih dana da li će i to da bude prihvatljivo. Mada ja, kad sam bio pre par godina u Budvi, tamo je 23 stepena kao topla voda za kupanje, mislim, tako da. Ali dobro, šta je tu je. E, ono što je vrlo interesantno u Americi, ja pratim tu tako neke te YouTube kanale, to se, takve vesti se u principu ne prenose preko televizije, a to je da je jako povećan u određenim krajevima Amerike to ubacivanje ilegalnih stanara. To oni ovdje kažu nešto squatters ili tako nešto, nemam pojma. To je u fazonu kad neko primeti da je neka kuća ili stan prazan, oni se jednostavno ubace. Ja se sjećam to u Srbiji suvremeno, ja sam dva puta tako ubacivao jednog svog poznanika, prijatelja, koji je, mogu da vam kažem, živeo i tako besplatno skoro 3-4 godine. Ubacivao se tako kad čuje neki stan da je prazan, on... Ja sam ga selio, pošto sam imao kombi, pa me uvek molio da ga prebacim, ja sam ga dva puta ubacivao, rekao sam, nema da me zoveš više, molim te ko Boga. Prvo, ja to ne volim, a drugo, znaš, nije... Uvek sam bio četvrti, znači ono, ja sam rekao, ja ću te prebaciti stvari, ali ti obezbedi ko će da nosi, međutim uvek je falio taj četvrti i ja sam to morao da uradim, pošto sam jedino meni žurelo, a njemu nije. Tako da to je bila na neki način ta provođa. E sad, to je u Americi jako povećan broj i skoro je bilo čak šta više u vestima jednoj gde jedna žena nije mogla nikako da se izbori da izbaci toga i došla je, zamenila bravu,
Međutim, pojavio se i taj tip koji živi tu, zvali su policiju i uhapsili su vlasnicu stana. Uhapili su vlasnicu stana i ovaj je počeo da pokazuje nekakav ugovor lažni koji on sam napravio, potpisao, koji žena uopšte nema veze s tim, i oni su rekli, meni je žao, mi ne možemo ništa da uradimo s ovim, po tom pitanju morat ćete da idete sudskim putem. Sudskim putem to da traje jedno 6 meseci i košta para. Tako da, sve će teže biti zaštititi ličnu imovinu. Ja kad kažem da je kriminal povećan i da mnoge prodavnice sada angažuju ekstra security da bi sačuvali stvari, kada vi odete u Home Depot da kupite neki materijal i sve ono što oni mogu da preprodaju i što se traži na neki način je pod katancem i ključem. I može da se dobije samo na kasi. Znači, neće prodavac da on da stavite u korpu, nego mora na kasi. Tako da nije to baš tako sve prosto, nije to baš tako sjajno kao što kažu. U Americi je ranije to bilo sasvim, ja se sjećam kad sam ja došao 1998. godine, bilo je sve to drugačije. Međutim, što kažu neke, očitam te komentare, ima jako puno komentara, danas sam na brzinu, pre nego što sam krenuo ovaj video da radim, pročitao dosta njih, što kažu neki, kao posle ima svuda. Evo, kao na Floridi, u Northportu, baš u tom gradu gde ja idem, izdat je jedan ogroman broj tih dozvola za gradnju kuće. Svakako da se grade kuće, u Kaliforniji se i dalje grade, ja isto imam i dalje posla kad hoću, kad mi se radi, ja imam posla kad hoću. Ja pre nego što sam krenuo, bukvalno sam morao da radim nedelju dana, ceo dan, a umeđu vremena mi je i unuk bio tu u posveti, pa sam morao i s njim da provedem neko vreme. Znači, ne kažem ja, mislim, što kažem neki kao ja, ja se nisam snašao da sada, eto, ja ne moram da radim uopšte, ali je mnogo lepše kad čovek radi i kada, eto, tako ima neku zanimaciju i kada se na neki način nekome potreban, jer, kažem, mnogi su mi savjetovali i pričao sam sa nekim ljudima, pogotovo mojim suplajerima, jevrima, koji su rekli, nemoj bre da se penzioniše, smanji posao ili organizuj ga, daj ga nekom, mislim, kontroliši ga, ali ako čovjek ode totalno u penziju, onda tu dođe malo i do depresije, dođe do svega. Ja nisam neko od onih koji vole da ide da peca ili da ide da se kocka. Inače, kocka je strašno veliki porek, znam puno ljudi koji jednostavno izgubiše sve živo koje su, što su stvorili ovde u Americi. I šta da se radi, mislim. I upoznao sam jako puno naših ljudi. Puno naših ljudi, čak i jedan rođak, ženin, je ogroman kockar čovjek koji je radio kao oficer na brodu i koji je zarađivao ogromne pare, ogromne pare. Mislim, sreća njegova što ima pametnu ženu koja je u nekretninama, pa su oni kad je imao neke pare uložili tako u neke stvari, pa ima bar gde da živi. Ali u principu, znači, on sad je u penziji, on kako primi penziju, tako mu penzija traje 2 dana i onda sve do sljedeće penzije bukvalno je ono ko malte neko klošar. Žalosno je što ima takvih ljudi, ali ta kocka je prisutna svuda. Evo sada najveća kocka koja se vodi, to je ovaj loto, mega loto koji sad dostiže cifre od milijardu dolara. Mislim, 1 bilion, to je, mislim, strava. Koja je to brojka i koliko je to stvarno na neki način slučajno izvlačenje ili je to namešteno ili nije, mislim, nije ni bitno da ne ulazimo u te neke teorije zavere ili nezavere. Evo ove sletanje, taj aerodrom Sarasota, gde je moj rođak, ženin rođak Ilija, on je došao iz Filadelfije. On je vozio 2 dana, 1200 milja, znači 1800 km je on prešao. I ja sam se stvarno pitao da li će on doći na vreme da nas sačeka, ako ne, morali bi da rentamo ovde ili Uber ili renta kar, da odemo do tog apartmana koji smo rentali. Rentali smo ga jako jeftino, mislim, 95-6 dolara po danu, nalazi se 3 milje do plaže, tu su blizu neke prodavnice i 2,5 dolara, 20 dana odmor, pa mislim da to nije tako strašno, da je jako lepo. Evo, izlaze iz tunela u taj Sarasota aerodrom koji je mali i volim te male aerodrome jer nema velike gužve. Ovde kad se ode na LAX u Los Angelesu, to je katastrofa. Tu upravo teško se
parking se teško nađe, nađe se, ali uglavnom kad me neko zove da treba da ga sačekam tamo, baš ne volim, pogotovo u sezoni. Jedne godine sam u sezoni od Long Beacha do Alexa vozio pola sata i na ulazku na gde su ti terminali, do tog internacionalnog terminala mi je trebalo još pola sata. To je bilo ono bukvalno stop. Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani. To je tako u Americi, to je tako verovatno svuda u svetu, gde su urbane erije. Vidjet ćemo kako će biti sad ovih 20 dana na Floridi. Danas smo se kupali u banji, toj banji koja je sumporna voda, ona se zove Warm Mineral Water Springs. Ima ih nekoliko u Americi i ovo je dosta popularan i zbog toga je taj mali gradić Northport jednostavno počeo da se razvija jako puno. Čak i na mesta gde se sada prodajete neke nove kuće, pored toga se mogu naći jeftine placovi koji koštaju oko 30.000 dolara. Dovoljan plac da se izgradi jedna kuća. Ja tu gledam i tako to neke kuće, malo iz animacije, pa ako se desi nešto desi, ako se ne desi, ne desi, uvek ima varijanta, taj Airbnb je mnogo dobra stvar, može jeftino da se na neki način nađe smeštaj, mada sam čuo da i u Beogradu taj stan na dan nije jeftin, pogotovo u letnjem periodu. A evo, još malo pogledajte ovaj aerodrom i vidimo se naravno video koje će biti vrlo brzo, možda već sutra. Evo, vrata kroz koja se prolaze automatski se otvaraju i to više nema poratka. Ukoliko čovjek želi da se vrati, mora da prođe ponovo kroz security i to je to. Razmišljao sam se da li me je moj Ilija sačekao ili nije, ali Boga mi došao Ilija na vreme i to tačno kako se uklopilo. Evo, sve vas puno pozdravljam, vidimo se ponovo sutra u nekom narednom videu. Inače, nije sve tako crno i nije sve tako loše ovde u Americi, a nije to sigurno tako loše ni u Srbiji ni na Balkanu. Ovde da sam u Northportu i u ovoj banji, toliko ima istočnoevropljana da to nije normalno. Samo se čuju srpski, ruski, češki, poljski, mađarski i te zemlje istočne Evrope. Što bi rekli da nije nas tamo, ne znam ko bi dolazio u banju. Evo, to je to. Sve vas puno pozdravljam. Sad sam došao tu dole da pokupim prtljag i to je sve išlo onako kako treba. Evo, još jedan put vas pozdravim, pa čujemo se ponovo i vidimo se. Prijatno. Just where I need it. Znaš šta, ovi svi su mi govorili, kaže, nemoj da iš, jesi lud, bre, po ovakvom nevremenu.